Pozdrav svima ljudi, dobrodošli na video na kanalu. Danas radimo reakciju na Paulo Dybala životna pjesma. Pa idemo. Tu nova pjesma kuće je izašla, ja sam ju poslušao, ali evo moja reakcija. Idemo. Predobro je. Znači ovaj uvod mi se jako sviđa. Jako mi se sviđa ovaj uvod u pjesmu. Vidite, komentirao sam. Uglavnom, uvod je dobar. Jako mi se sviđa. Sviđa mi se uvod. Ajmo. Znači, uvod je bolji nije mogao biti. Najbolji uvod ikad. Gledam u nebo ko da će kiša, i posle tebe isto nije. Kako dobra pjesma. Veruj mi ništa, dao sam ti zave da ću biti tu gde jesam, dao si. Ne znam zašto stopiram ovo godinu. Pjesma je dobra, jako, vidit ćete. Ne znam zašto stopiram, ali eto. Oni se trude, a mnoge se lome, pleše sa fudbalom, ide mi fino, tango Argentino. Hej Palermo, Sicilija, Juve kurca. Jel on to rekao? Kurca? Dobro, nije bitno, uglavnom. Sviđa mi se tako kad kaže kao tango Argentina. Argentina, kako već. To mi se sviđa. Italija, osmeh mamim kada driblam, samo trening suzenika. Ugovor sa uspehom je potpisan, nisam otpisan. Kako je dobro. Da ti kažem, nije šala, CR7 i Dybala, sjajan duo. Da, to mi se sviđa kad kaže CR7, kako se već kaže, CO7. To i Dybala, to mi se sviđa, to mi je jako dobro. Ovo je jako dobar dio. Mama mia, nek se piše istorija. Mama mia, mama hej, fudbal igra kao ples, elegantno, tako fino. Tango Argentina. Dybala, pa te zbog tebe sad igram ja. Hoće ponosi se svojim sinom. Tango Argentina. Mama mia, mama hej, fudbal igra kao ples, elegantno, tako fino. Tango Argentina. Dybala, pa te zbog tebe sad igram ja. Hoće ponosi se svojim sinom. Tango Argentina. Dominantnost. Znači, sviđa mi se refren. Refren je super, isto refren je, znači, jako odličan. Možda mi je ovo čak najbolja pjesma od svih ovih. Da, možda mi je ovo najbolja pjesma od svih tih Paulovih pjesma, možda. Dominantno, stalno jača, nema suza, prošlo beda. Znam da on me sada gleda. Moj padre, otišao si prerano do raja. Osmeh biti mami, onda vidiš ko sam danas. A koliko? Samo ono pitanje koje baš ne znam. Koliko ono Dybala ima godina? Ja to baš ne znam točno, pa mi pišite u komentare. I da, pišite da li brani bolje od Kariusa, pošto nema pojma branicu. Fudbal igra kao ples, elegantno, tako fino. Tango Argentina. Pa sam da sad igram ja. Hoće ponosi se svojim sinom. Tango Argentina. Mama mia, mama hej, fudbal igra kao ples, elegantno, tako fino. Tango Argentina. Predobra pjesma. Pa te zbog tebe sad igram ja. Hoće ponosi se svojim sinom. Tango Argentina. On je mlad, on je lud, čeka ga velik put. Čekaju snoviti da se ostvare. On je mlad, on je lud, čeka ga velik put. Čekaju snoviti da se ostvare. Znači, uglavnom, pjesma je dobra. Pjesma je uglavnom dobra. Nemam riječi. I to je bilo to što se tiče ovog videa. Ako vam se video, ostavite like, subscribe na kanal. Mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!